I dalje traje polemika o tome da li je Vojno-bezbednostna agencija zloupotrebila svoj položaj neovlašćeno prikupljujući podatke o Srpskoj radikalnoj stranci tokom organizovanja mitinga zbog povratka Vojislava Šešelja iz Haga. Dok jedan deo članova Skupštinskog odbora za kontrolu službi kaže da je agencija prekršila zakon, drugi tvrde da zloupotrebe položaja nije bilo. Zaštitnik građana Saša Janković najavljuje da će u kontrolu VBA otići sledeće nedelje. Dva dana su članovi odbora za kontrolu službi bezbednosti kontrolisali rad VBA. Međutim, njihova zapažanja su kao da nisu bili zajedno u pomenutoj kontroli. Svakako, posle ove posete, generalnom inspektoru je naloženo da u narednih 15 dana obavi kompletnu istragu u toj agenciji, što ukazuje da nešto ipak nije u redu. Skupštinski odbor koji većinom sačinjavaju predstavnici režima, pre svega Srpske napredne stranke, znači izglasao je zaključak u kome se kaže da analizom sadržaja navedenog dokumenta odbor je utvrdio da dokument sadrži deo podataka i saznanja koje nisu u skladu sa zakonom propisanim delokrugom rada Vojno-bezbednosne agencije. Možda su takav zaključak izglasali i predstavnici vladajućih stranaka, ali oni sada kažu drugačije. Tvrde da je apsolutno netačno da je VBA nešto nezakonito uradila. Doduše priznaju da je sporan jedan papir, tačnije telegram. Sve što je utvrđeno je da je jedan telegram poslat iz Novog Sada u Beograd verodostojan, ako je ovde u Skupštini pokazao ombudsman. Telegram, ne prisluškivanje građana, ne praćenje, ne rad u okviru neke stranke i tako dalje. Telegram. Ipak, ko zna koliko su poverljive i na koji način su pribavljene informacije putovale pomenutim telegramom. Zaštitnik građana je upravo taj papir pokazao još januara tokom zasedanja Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti. Nije za mene iznenađenje da je autentičan, zato što je sam ministar odbrane, koga je pažljivo slušao na samoj sednici odbora, potvrdio da je dokument autentičan. Ono što je također činjenica da taj dokument sadrži podatke koje nisu u nadležnosti VBA, dakle VBA jeste prekoračila svoje ovlašćenje. Janković kaže da će sledeće nedelje tokom kontrole u Vojno-bezbednostnoj agenciji utvrditi da li je do tog prekoračenja došlo zbog nečijeg naređenja ili samoinicijativno, kao i da li takvih slučajeva ima više. Jelena Zorić, N1, Beograd.